Bio sam kod brata Jove u Ancestral centru i uzeo sam neki akvarijum za drugara, tu je nered u sebi, nema veze, dao mi neke Ancestrase. Nego htio sam danas da pričam o ovom Easy Life Voogle. Kaže, izbjegnite antibiotike, 100% bezbedno i veoma efektivno. Kaže, booster za imunitet, ne znam da li to deluje. Proizvodi kompanije Easy Life su uvek malo onako kao, što kažu Ameri, snake oil. Onako malo čudnog opisa, čudotvorni. Ali kažu, kao vidim, mada možda su to plaćeni influenceri, ali kažu kao da djeluje. Piše, brzo djelujuća podrška za sve slatkovodne i slanovodne zdrave ili bolesne ribe. I kao podrška, mislim, sve to onako nekako generalizovano, ne piše šta tačno radi. Kao pomaže u stresnim situacijama, pojačava otpornost i prirodni oporavak riba. Ne znam, isprobat ćemo, pišite da li ste vi koristili ovo nekad.